I počnemo se na moj video. Danas se nalazimo na ustanovi Morovića. Nalazimo se direktno u toj šumi. Ja sam sa mojim kamerom šetao, gledali smo jelene s ovim dogledom. Snimali smo već video o njemu, znate koji je. I mi tako šetamo pored vode, ovako, tamo smo bili i našli smo ovo. To je pero od perifana, jako velikog orla. Belorepana. Da, jako velikog orla, on je najveći orao u Srbiji. On je velik grabivač, on jede ribe, ako uvati, vede mrtve životinje. On je jako velik, on kad raširi krila, njemu su krila od 2 metra. Jako je velik je skoro ljudi ko ja. Ja čak mislim da je velik ko ja. Možda je velik, mužnjaki neki, ako malo stariji, su ko moj kamerman. Ko odrasli čovjek. I mi smo ovo našli. Sada sam snimati video, vidite. Znači, možda se to ne vidi na kameri, ali već je od mene. Za puno. Našli smo ga tamo. Ovdje radi. Može doći. I može onako civil, običan. Da dođe ovdje. Ovdje ima, mi smo gledali uglavnom srne i našli smo ovo slučajno. Gledali smo srne i našli smo ovo slučajno. Ovo je, ja mislim da je obužnjak, a šta ti kažeš? Moguće. Hoćeš nam malo ispričati kako se gnezde, na kakvim stablima i to? Da, najčešće se na hrastu. I na topoli. I na topoli. Koliko imaju jaja? Ako ima dobru ishranu, može do 2 do 3 jajeta. I oni kad nađu ženku, oni se ne odvajaju i ne odvajaju se, i ako neko možda mužnjak ili ženka umre, oni mogu da nađu drugog. Uglavnom, da se opet vratim na priču, ako vas maram. Mi smo našli tamo. Znači, ovako raveno, već 15 metara, nije upalo u vodu. Ili je bio možda, pošto smo našli pored drveta, možda palo. Jesi pričao kako se druže? Kako se druže nekad, mlade i stare ptice. Si pričao to? Nisi? Pa da. Uglavnom, ženka poslađe jaja, ima oko više gnezda, jedno je glavno. One porađuju velike ptiće, oni kad se rode, oni su ovako veliki. Tako nešto. I roditelji ih hrane. Da. Donosi im na gnezdo. Da, povraćaju. Da. Ili daju im čitave komade koje su otkinute. Da. A kakva je to ptica? Ali ona nešto ima neki status zaštite ili šta je to? Da, zaštićena, ta ptica je jako zaštićena. Ne smijemo da je diramo, kazna je jako velika, ali možete doći i poneti pero. To može. I da ih posmatrate. Da. Ali sa velike daljine. Da. Ne može da vas... Ne smeta ih ometati. Da. I može da vas napadne. Mi nismo vidjeli, znači jesmo je vidjeli, ali je letjela prema tamo. Pa to je ta! Pa da. On je to ispustio. Mi smo vidjeli kad smo dolazili vamo, preko onog mosta, išli smo tamo, tamo iza. A on je letao vamo. On je letao tamo, znači to je od njega krivo. Pero. A iza, znači, debelo. Ne možete, možda se na kameru ne vidi, ali ovo jako. Evo, kamera ne ispruži nogu, molim te. Znači, eto. A on kad raširi krilja 2 metra, fazon, znači... Prava ptica. Grabljivica. Velike. Ovo smijeno. Da. To je nešto. On je uglavnom ko je običan mora, ali jako velik. Da.
I kad ih vidite, nemojte ih dirati, nemojte im prilaziti, nemojte ih uznemiravati, I nemojte da ih strašite. Jer nemojte ih plašiti, to nemojte ih gađati kamenje, puškama, da pucate na njima ili nešto tako, ni slučajno. Zato što i vi možete nastradati, to mogu i ptica. Tako je. Vi ste nju Nemoj kidati to ne valja. Vi ste nju povredili. Viš kako to, sad dođi pokaži Vi kako. je hodite u zatvor. Viš kako se pokida, vidiš. To se pokida tu, nemoj. Eto. Mi sad idemo kući. To idemo sada da snimamo sljedeći video. To je ovaj tek nije objavljen, ovo ćemo kasnije kad dođemo kući tek objaviti. A sada snimamo drugi video na kojem pecamo ovdje. Možda. Ili bolje da idemo na Bosu, nema vode. Na Bosu. I vidimo se nakon sljedeće video. Još jednom da kažem, ovo nije za zančivo, mi nismo kupili. Ovo smo našli. Ovo smo našli tamo plus. Ajmo. I ništa ljudi, vidimo se u nekom sljedećem videu. I šta vam kažem nego...